Znaš, ja sam uzbuđen, ne znam kako je tebi, postali smo i dobri prijatelji, ako smem da to kažem. 5 godina se bio ovde, 113 utakmica, ja se iskreno nadam da ćeš ipak doći da odigraš još neko. 5 godina ovde, postao si Piroćanac, pirotski zet, ima zlatnu ćerkicu, divnu suprugu. Pirot je postao tvoje bogatstvo, ja bih rekao. Tako je, mislim. Hvala svima, hvala ti na lepim rečima i za svih ovih, za svojih 5 godina što si bio, tako da kažem, uz mene. Kao i svi ovi ljudi ovde, stvarno hvala, prihvatili su me kao da sam odavde i možda najlepši, mislim ne možda, nego sigurno najlepši period moje karijere košarkaške, koja eto, nije ni mala, 22 godine ja treniram košarku, eto, došao je taj dan da kažem, eto, da dokačim patike možda, mislim, teško mi da izgovorim to, ali ne, nikad ne reci nikad, znaš, da. Mi se večeras oprošamo od tebe, ali ja se nadam, evo i tvog bivšeg predsednika, da ćeš... Da ćeš odigrati 114. pa čak i 120. Vi ste doveli Rašketa. Evo da... Odakle, kako ste našli Rašketa? Pa, to je struka odlučila i tadašnji trener Mihajlo Mitić, tako da... Pokazao se kao pravi potez, evo iz moje strane zahvalnost. Jel bilo teško ubediti ga da dođe ovdje? Pa je njegova lična odluka bila... Čuje vjerovatno dobre stvari o Pirotu i pokazao se na to tako. Jeste bilo i zaista svih ovih, koliko, 5 godina, tako? 5. Raške, Raške je dobar čovek, prvo, što je jako značajno, vaspitan čovek. To je prvi uslov kada... Da, domaćin, na kraju krajeva, svi ovi momci ovde. Tako da, Raške prošao ovde škola i mi smo, hvala predsjedniče, a i mi smo i o tebe učili u ponašanju i ja te vidim jednog dana kao odličnog trenera. Pa eto, ja sebe vidim. Hvala opet na lepim rečima. Ja se nadam da sam mladima bar po tom lepom nekom ponašanju bio primer. Eto, ako su uspeli od mene da nauče makar nešto, bit će mi, srce mi je puno. I, eto, nadam se jednog dana da će se vratiti, možda ne kao košarkaš, ali neka druga funkcija. Upravo tako. Tako. Raška, ja ne volim te rastanke. Evo, pružam ti ruku sa željom da se viđamo i dalje. Obavezno. Ipak tebe vezuje Pirot. Naravno. Kada budeš po svetu, očekujemo od tebe sve informacije. Naravno. Srećno, majstore, i hvala ti što si bio divan čovjek. Hvala. Srećno.